Priđi vamo. Da se bi rekao, stigo sam. Gospodo, ovo je glavni instruktor M3. Evo, momci će ti se predstave. Moler, Izvolite. Srajlija iz Bosne, kako u Makedoniji? Dođi sa strana, malo da ti nešto. Ko je ovaj Makedonan ili Pakistan, vas dvojica, pošto nisam skonto koji pričao. Ti ili ti, ko je rekao ovo za Makedoniju? Dignite ruke ko je to rekao. Ja sam rekao. Ajde tamo sa strana do ovako. Ostav. Pozdrav, kako je? Pozdrav, Zijac, Sarajlija, iz Bosni, Sarajevo. Rekao je u Makedoniji. Drago mi. Je ovo namerno ili šta? I če da vidim samo da li ima doktore? Boga mi ja... Kiki, kaže, ti si predsjednik Srbije, jesi to rekao? Kao da si predsjednik Srbije, ili tako? Da, ali Čino, nemojte me nek... Koliko, ma ne, ja koliko poznam istoriju, Srbija nikad nije imala makedonskog predsjednika, evo jesu. Aaaa, dobro. E, stani tu, stani tu, ja ću peške. Šalim se, šalim se, šalim se. Ej, si brej, ti nekaj srca. Nemoj mi dirate ličnu kartu, ja sam čist Srbin. Baba, deda, druga deda, 15 babe, sve mi je, brate, šta je ovo, Makedonci? Znači, ja više znam pesme Mili Kitića nego ti. Sad ne smo na prezime. Zatvorena, ono mehanička skrčenje su otvorena 25 sati dnevno. Mislim, ovo, ili je neka velika glup... Aaaa! Johoj! Pa čo ti, Anđeo? Oho, joho! E, dobro, hajde. Ahaj! Hajde. Si normalan, bre, kreteno. M3 za M1. To si agresiva. Gdje je polako? Sačekaj. Aj polako, aj polako. Ajde. Joj, ja si agresiva, bre. Žiži od me. Ahaj. Evo, ja mi sad kod Mileta. Ahaj. Da se u bradu udraš. Ja mi daš da im jadam gospodina odbija naredbu. Mislim, vidi, ovo je ostao da te čuo, zamisli kako bi ovi što su otišli provjeri. Znači ja da dođe gore, znači to ti ne. Što pobježe, ja ne plati. Jesi dobar? Pa nisam dobar, nije platio. A vidio, vidio skakavaca tu na uniformi koji ja, on se ježi skakavaca, boš sačuvaj. A, bit će mu skakavaca. Ne treba da sedimo na otvorenom, boga mi mu, gajmo gori mu kako sranje dešava. Alo. Gdje si, Puško? Evo me na bankomatu. Ono, dakle, pričate vi? Ko? Ko? Otri, ali to neko Motorola ostala otvorena? Alo, gdje čujem Nele, taj Aleksa, šta je ovo? Pričam preko telefona, bukvalno. Pa preko kojeg telefona kaj ja pričam? Zvani ja u isto vrijeme sve. Smaram zove isto vrijeme. Evo me da me akumatni, ili reci. Alo, bole vi mene. E, šta ima, neću liče. Kako ste vi? Ja nisam znao da moguće konferencijski poziv, majke. E, veš ide vas trenutno svi prisljuškaju. Je, pozdrav za sve. Ne pričam, jedino ako ti na Motorola pričate. Nisam ja napreko Motorola, ja sam na četvrcu. Kompletno, pa nisam ni ja. Znači, mogu ja, offroad ovde, mogu. Znači, nije Alex na Motorola, nisi ti na Motorola, nisam ja na Motorola, ja čuju nas Motorola. Pa ne znam, gdje nas čuju, meš čini da nešto nije u dure. Čini da je ovde neko neko mi jebao nešto. Poklopite hljeba, vam boli me glava od vas. Čemu to? Kako je ljubav zemlja, zadovoljstvo ga je čut uvek, boga mi. Jes, boga. Skazio sam nekoliko. A Alek, zove sad ti mene, jer kad zovem ja te, viš da me policija prisluškuje. Alo, Federsone? Alo. Opet Federsone, bravo, kurac! Ubala, šta radite vi? De, Federsone, matere, ti, zove me ti, možda se Alek javi. Mas da prođem. Hehehehe.
Je, samo da ne zaboravim, Federsone, budem li sad pozvao mater u svoju kuću, sam pozvao Aleksa i javiš li se opet, zabrinut ću se, boga mi. Jesam, nemoj kurve, znači, šta je ovo, koji? Ne znam, evo, tebe sam Alek zvao, opet Federsone. Ola, ja, sam uvijek, opet će sve. Federsone, može li ovaj moj Explorer gru u brdo? A može jebote, GPU. Če ne može, ma može neka činjenica. To SUV nije dip. Federsone, šta si radio sa telefonom svega te? Nisam ja ništa. A prisluškuj, nas iz policije pustio. O, vidi, ako ti nije klonira telefon, ne može se. Pa stigla oprema za prešušljivanje kada policiju preko malo da testiram. Super, hajde sad odtestiraj, trebamo pričat nešto, te ova iz... ništa. Hajde. Ništa, teo sam od kuraca ko me sluša ceo radio... Ja se čuje preko radio, ja se ne čuje? Ne, reako, ovdje se. Znači, samo smo nas trojica, jel? Možda još neko čuje vaš telefon, jeste o tom razmišljali. A nismo, ali reci. Pa ne znam, kome si sve dao pristup? Jel, Federsa? Pa, nisam ja ništa. Ma ne, nismo. E sad meni zvoni telefon, prekinuću dok me ne zajebe. Hajde, čujemo se posle. Malo ovog čike. Ja sam nekad radio na radio Milevu, znači, prenosio sam se jaske utakmice. Neseri. Jeste. Aj, matere, ti kako je to zvučalo? Evo, zamisli da sad prenosiš utakmicu. Sad? Mhm. I evo, dragi gledatelji, sela Prditljevca. Trenutno smo na derbi utakmicu između Prditljevac i Dole Ljubić. A sada... startna postava, tu su Miodrag Dragoslav, Dragance, Milojko Suntavi i na golu Dragoslav Buljubasić. A to mali futbol, jel? Ne, ovo je veliki futbol na travu. Pa koliko i nabraje, valjda treba danas da bude jebe u mater. To je seoski futbol, igraju samo petorici. A to ono, jedva se sabrasmo, jel? Jeste, u isprot prodavnicu. Znači, jedva se sabrasmo protiv nepriđosmo centara. Jeste. Eto, tako bi to izgledalo od nas. A dobro, Mekis. I krenu utakmice i? Pa i utakmica, kako krene, tako se izabrati nas. Jebi ga, znaš kako da ti kažem. To su ljudi malo ovako seljaci, da rumec. Oni čim prvi faul odmah se pobio i tu se utakmice završi. I onda se prenosi tuca. Kako bi ti izgledalo svega ti ovo, sam krenuo utakmica, prvi faul, potepali se i... I sada Milojko Suntavi skida opanak sa levu nogu i udara ovoga Dragoslava Buljubasića po glavu. Zato što, i evo sada udarac! I sada se tu nešto sudije umešao, ali sudija dobija po glavu i evo sada prilike. Evo sada prilike da ga dobije po jaja, i tako razumije. Šta radite, bre, tu? Čuvamo. Ko vam rekao se krijete, stani bre na kapiju, bog te ubio, te ne ubio, te ljudi vide. Staneš ovako, ođe kod čovjek. Aha. Šta ste se poštekali po družbunima, šta vam je? Ajmo do vaze, da uzmem dužnost. Kvalifikacije kakve imate za rad? Od kvalifikacije imam samo gledanje kvalifikacije za svjetskom prvenstvu, ostalo nemam ništa. Od kvalifikacije ima veliki odmor. Aha. Jeste. E, šteta, da bar ima mali odmor, možda bi mu nešto uspjeli riješiti. Pa li imam veliki odmor, gospodine Donedaj. Ko je vas pustio generalno iz ćelija? Mene nije još niko. Pošto je meni javljeno da je vrhovni sudija naredio da se dva maršala puste iz ćelija. Ja još nisam pušten. DM16. Nije na sastavu. Samo sekunda. Nisi pušten? Da. Kako si onda na sastanku? Preko čega si? Preko mobilnog? Da. Mobilni ti nisu uzeli i učeli? Ne. Uzeli službeno naoružanje, ali mobilni ne. Ovo samo kod meni ima radim sastanak sa maršalom, gdje mi je maršal u ćelijama, jebom mater. Aj majke, ti upali kameru na telefonu da vidim kako ti taj apartman izgleda. E, ružno.